Oni su počeli da sklapaju dogovor, a Maja za njega imala par uslova. Nakon što je Stanislav Krofak zaveo Maju Marinković, oni svakodnevno provode vreme zajedno i uživaju u velikoj i srećnoj ljubavi. Sinoć je Krofak odlučio da Marinkovićevi dokaže da je za nju spreman da uradi apsolutno sve. Za vreme prenosa uživo emisije gledanje snimaka izneo je da je spreman da je oženi. Imaš najbolju devojku, rekla je Maja, misleći na sebe. Sada imam i to ženim, rekao je Stanislav. Šta? Upitala je Maja. Ženio bih te, u stvari ne odmah mi reci da, rekao je Krofak. Stanislav je bio potpuno odlučan da njihov odnos kroniše brakom, ali Maja je odlučila da ne žure. Ne, nisam rekla ni ne, rekla je Maja. Pa ajde da vidimo mi prvo kako funkcionišeš, rekla je Marinkovićeva.